Veliki pozdrav svima ljudi, ovdje je Clash of Gamer Pro. Danas ćemo da igramo Clash of Royale, Clash Royale, kako već. I sa nama je Full Games i Srđan, javi se Full Games, Srđane. Poslije me ljudi, pozdrav. Njegov link i njegov kanal ću da napišem u komentar kako se zove. Tako da, napravili sam sad neki deck. Evo, tu je taj deck, Sparky. Da, to je taj deck. Idemo sad borbu, ušli smo opet u arenu 8. Pozdravi, tu je Poza ove sve, Madden DJ, Saski Uchiha, Dragutin Pro, Full Games, tako. Čekaj, ne, aj. Aj, borbu jednu. Idemo jednu borbu. Dobro. 9 level, fuck. A, jedi. Ja ne želim da komentarišu. Idemo. Ha, peka. Treći level, imaj. Poljub. Šta ti je s pekom? Jedi. E, moram ovako. Ja, majku mu spalim. Čekaj, mi moram baciti minion hordu. Bacaj. Ja me zemlju skeleton armiju. A je. Ja iz Vizarda, ovo si original, brate. Ma. Čekaj da ubije Vič, ajde Vič ubij tog, to. Kula. Ajde ubij. Šalji goblin barrel. Neko ništa je Svizara. Ne bilo loše da ja... To puko je Svizara. Šalji skeleton. Ja ću baciti je... Aaaa... Jao majko, mi ispala. Čak. Nas, unišće taj taver. Neko ništa je onoma taver, odi njemu desni i levi. Mi ćemo njemu dva tavera. Nas, ne, njemu ide dva. Klone je ovo, ej klone. Ljudi, ko da igrate GTA 5 multiplayer. Pa ne, vrnu. Ne, nema šta. Šaljo balon. Čak. I Vič. Čekaj, 10 eliksira. Nema na Vič, bolje samo ovako. Ovako balončić. On spalje pri ruci. Sad ću vam minion horda koji ima uopšte. To je to, znači. Ili ja su izar, nema, nesu ništa. Malo si pretero sa Helio. E, ne dam. Vidi mirror. Ispalio se zato. Mirror. Ja bacim ovo malo. Tiče tog balona, malo se pretjerali sa Heli. Pa da li je moguće? Kaki def, alo? Da li je moguće ovako? Jao, well played, ovo možda izgubimo. Možda ćemo da izgubimo ovo. Joj, reko fireball bacio, preseče me. Ovo samo def. Nema ništa za bacanje, to je... Sve bacaj što možeš. Gle sad peku kad pošalje, brate. Poslaću mamu, ja ovaj izvizar den je sa meni ide, tu ne už ništa. Samo da nema spell. Ja sam ovdje samo... Ja mogu izdefati, ali da nema spell. Ja sam ovdje samo zbog moralne podruške. Okej, čudi. Jo, majku ti poljubi. Ne! Ne dam, nema! Ne može, ne cool, a ne uništit se Sparky. Neće, ostaće pola health. To su... A! Nema ves tu. A, ja rekao, nima da poslu novu stranu. Pa jesi ti normalan, mamu. Jelik voli da... Jevan! Ako pobedimo, odmah pošalju u klan. Ovo, šaljem u klan, brate, ako pobedimo. Držim skeleton mi ovdje, za svaki slučaj. Šalji... Ma, čuvamo. Čuvamo se. I gudi... A! Da li je moguće da smo... Kako smo ga odvalili, znači... Čekaj. Lika smo odvalili, brate. Lik je puko... Čekaj. K'o da igramo na multiplayer? Da, vrate. Kakav Saša je, bro. Je ta pi. K'o da smo igrali na multiplayer Clash of, mislim, jedan game zajedno, dobar. Da. Koliko imamo trofeje? Ajmo još. Još jedno, bre, nek ide život. Svi deveti level. Brate, šta je ovo, jedini osmi? VIP se zove. Ljudi, ali baš nije tu neka moralna podrška. Pa, tu će tu. Hog Rider, 6. level. Ajde, čuti, pozdrav ću to u klipu. Pa gdje bacaš Hog Rider? Šta će mi tvoja pozdrav? Ne treba. No thanks. Šta će da radim ovom liku? No thanks. Ja nije ni pipto sa Hog Riderom. Znam da ovo ne treba na Wizard da se radi, ali nisam imao nekog izbora. Čekaj, šta vam bacio? Bacio Minion Horde. Da. Bacio Minion. VIP. VIP, super. Kad? Pa nije, ne znači bomba će da uništi ih. Viponja. A držiš ovog peta? Treći level samo, a ja arenos... Dobro, meni je peti, ali nisam dao 150 gemova. Samo znate, Srđan je arena 9. Viponja. I Sparky je drugi level. Dobro, a Sparky je dobio drugi level. Viponja. Navijem za Vipa. E pa on će da izgubi. Vip. Nemam šta drugo, ne mogu da čekam Vič. I to što kažeš. Izgubi će tvoj Vip, evo. Vip će da ti pukne. Vip.
Ovaj komanijak više VIP, VIP. VIP, pokvario mi se sistem. VIP, VIP, VIP. What the? Aj čut. Brate, šta re? Deja ne biće. Viponja, viponja. Koliko puta je rekao u klipu, brate? Ajde, brate. I majku ti spalim, majku ti spalim. Pukni, to umrlo. I nemojte slušati ovog iza, nećemo ga pozdraviti u klipu. Viponja, viponja, viponja. Ijoj, ja tamo sam mislio da je ovo njegova minion horda, to naša. Ova će nas pocepa, zna da igra. Da budem navijačica. Navijačica, ima. Navijačica? Navijam. Čut sad. Navijaj za nas, barem. Viponja, viponja. A vidi ovo. E, dobro je, dobro je. O, lik igra pre, dobro. Navijačica. A, pa. Ja moram skeleton, mi ne znam iz kog razloga. Ne, izbacio sam one. Fire spirit. Ja bi im nešto ne volio. What? Ja, makar izjednačeno. Oda nije mi da ispadam iz arene 9, nego... Mamo, ono, podigli smo se. Valjde iz arene 8. Ja, iz arene 8. Minion hordu. Ajde, hoće oba tavera da mi uzme majska. Ma, ne, smoći. Vidi lik, alo, koji je moj level? 6. Marš. To nema. Ja pravim... E, kakva je ono karta što će izaći za arenu 9? Goblin Gang, to je odlična karta, come on, ja ću je vrlo lako dobiti. A šta se radi u toj karti? Pa, znaš, onaj spear gobline i obični goblin. Da, da. I oni koštaju, ta karta košta 3 eliksira i postaviš i spear i one sa nožajima obične gobline. Odjednom, ja ću to dobro. Koliko je eliksira? 3? 3. Isplace, ali ako koristiš oba u dektu od 4, isplace bolje ovako. Da, da. I manje 28 eliksira. Manje 28 eliksira. Možda bi trebali da kopiramo moj dek. Ja ne mogu. Jedite, čip. Viponja, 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 viponja. Ali mi kucka šuši, brate. Samo da vidim moj klan. Samo da vidite. Da čini ovo moj, nisam ja lider, ali... Samo ti da šta... Vidite, evo moj, evo nije mi tu taj deck, evo vidite šta ja imam, tu Sparky drugi level, dobio ga u klan chestu. Arena je jedan. Najviše trofeja. Kako imaš trofeja? 2600. A da, najviše što sam imao je 2721. Znaš da je neki Boško iz Loznice ušao u Arena 10? Kad neko vidi ovaj klip... Ništa, moramo s ovim deckom, nastavit ćemo s ovim. Najbolje. Ovi, kad neko... 9. level maj. Ajoj, 9. I pobedili smo malo pre bio, znači sad ćemo poslati replay i za ono u klan. Kad neko vidi ovaj klip, samo će ti ovo baciti na glavu. Poslat ćemo replay, a vidite kako zove, tačnije pustit ćemo snijak, znači lika 11. level smo pobedili, ali dobro, on nas spustio, bacio samo fireball na King Tower, ali 11. level u arenu 8. Da li se spustio, a troluje ili nas pustio, ali 11. level, sad ćete vidjeti taj game, kad završimo mi ovo. Imam osjećaj da ću ovog da pobedim. Imam mirror i bacio tu iz nekog razloga baby dragona. Nije više viponja, sad je hutor. Ček da vidim. E nije, nemoj da mu pričaš koje ime. Beš tamo. Pazi! Dobćeš ponos, neka pusti ga, nemoj biti dosadan. Kako te dobi? Zove se Nikola Tupson. Juuu. Šali bre gobline. Kako je bok, vid peke, a nije peka. Kako ti peku ovdje? Hutor. Sad ću ti hakovati profil. Ne znam da sam ja znala kako je profil. Ne znam reći svoje ime. Full Games Nikola. Ne, nije. No nije kako, moja baba se tako zove. Na Facebooku mu je Nikola Vasiljević, slika je kao neki... Znam, kao onaj magarac što je. Važno je da mi ovog lika pobeđujemo. Hutor. Boš dobio po hutoru. Da li ćeš ti po hutornu? Hutor. 56, jel? Hutor. Daš ti 100 evra i čuti. Baš. Hutor. Drž 100 evra i do sada jedno. Pomeš se! Izgubit će! Jel vide ovo? Bacaj ovog smajla! Šta je to? E, aj sad ovako, mi idemo ovamo, on je tu iskoristio vizard, da ima mir. Da imaš neki spell, brate, od dva, ošino. Ma lagano, joj, ja zaboravio sam se mir. Jedi je govno! Udri u kulu. To mi reći. A, fata, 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 morgana! Fata, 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 morgana!
Fata, fata, Morgana. Fata, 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 Morgana. Nešto, mislim da ja nisam dobra navijačica. No, nikako. Pa, brate, nikako nisi dobra. Wow, ali nas ova nekako, pa vodi nas sad. Moramo se defamo. Ama da mi možemo taj taver. O, izjezno. Do, golem je spor, golem je spor. A, jedi, rot. Jedi. Jedi rot. Ja mislim da će uspjeti da nam uzme ovaj taver da hoće. Pa, ta, pa, Morgana. Nije hutor sad. Sad je Morgana. Ali tako da je Morgana. Šta? Pa sad ćemo da izgubimo, svaka čast. Hutor. Šta je bilo? Ma kliknuo si tamo i poslao sam Elite Barbarian. I ljudi, ja mislim da ću ovo završen klip. Hvala što ste gledali video. Pozdrav za Srđana. I to je to što ti tiče klipa. Vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav.